dame i gospodo, dobro večer, braće i sestre, dobro večer, dragi prijatelji. Kako je lepo videti vas sa pozornice, ste večeras došli u takvom broju, jer ovde smo svi zbog ljubavi. Ljubavi prema čistoći, ljubavi prema vaspitanju, ljubavi prema poštenju. A to je samo deo reči i sinonima koje možemo da kažemo da smo učili za našu Jovanu. Prošle godine smo samo igrali za nju. Vremena se sprečilo da se okupimo na ovom prelepom kompleksu. Ove godine smo rešili i siguran sam da nas ni kiša, niti bilo šta drugo je moglo zaustaviti. Hvala vam što ste došli na humanitarni koncert i igrajmo za Jovanu. Organizator je Hram Svete Trojice, naravno, Jovanina porodica i umetnički ansambl Čivija. Inače, ovaj koncert je otvorio upravo hor Hrama Svete Trojice pod rukovodstvom Katarine Sinić. Molim vas još jedan veliki aplauz za njih i imate se prilike da vam čujete još jedan takav program. Drago mi je da vidimo ovde sportiste, rukometaše, metaloplastike. Tu su i predstavnici medicinara i molim vas jedan veliki aplauz za njih. Evo je sportiste metalaše. Pokazuju da znaju da cene sve one vrline koje sam rekao na početku ove naše, vaše i ocjene priče. Okupili su se njeni prijatelji i drugari. Imate prilike da vidite kako se igralo i kako igrala Jovana. A igrala je od malih nogu. I siguran sam da i sada tamo negde igra sa nama. Da igra nogama i da joj igra srce. A večeras sa nama, pomenuo sam dokumentaše metaloplastike, dokumentašice medicinare i humanitarno udruženje Moja Mila, pripremilo je za kraj jednu lepu i neobičnu sliku, ali će učestvovati i u programu u njihovo ime. Zato pozivam da na pozornicu dođe Aleksandra Stojićević, učenica muzičke škole u Šapcu, smer flauta, pratit će je Emil Kasanoglu na klaviru. Ajmo da dočekamo je aplauzom, a onda će dobro. Thank you.
Rekao, Hram Svete Trojice je jedan od organizatora i zato sada pozivam starešinu protojera Stavropora grada Todorovića da vam se obrati. Vas moram priznati da je privilegija učestvovati i biti organizator zajedno sa sveštenstvom ovoga hrama drugog koncerta po redu. I zaista je velika čast biti deo vas. Ako slučajno nešto i u svom govoru ne bude baš jasno, nemojte zameriti, emocije su pitanje. Želeo bih da vas pozdravim u ime sveštenstva ovog hrama, u ime našeg crkvenog odbora na čelu sa našim predsednikom Rašom Vladović i naravno svih naših parohijana koji se uvek odazivaju kada su ovakve manifestacije u pitanju. Ljubanu, Rajki i Jeci od srca se zahvaljujem što su nam dali blagoslov i odobrenje da možemo po drugi put da organizujemo ovaj koncert. I ja vam u ime sveštenstva Hrama Svete Trojice i u ime umetničkog ansambla Čivija obećavam da će ostati ovaj koncert tradicionalan. Ove godine prihod od ovog koncerta biće upućen našem malom, ali velikom borcu Filipu Rikiću koji ima 5 godina i koji se već evo duže vreme bori, lavovski se bori sa teškom bolešću. Njegova tetka je tu i njegova familija. Mi ih pozdravljamo i odavde ćemo da uputimo svi ponaosob, čistog srca, naše molitve, naše misli, sve ono što je pozitivno i ovu ovakvu atmosferu i sporte, da uputimo u Francusku, u Pariz, tamo nam se Filip nalazi. Završio je jednu operaciju, jer onoliko koliko su me obavestili s porodice, on je već počeo da uči da hoda, počeo je da jede pasirano i naravno počeo je da se smeje. Dakle, ja vas molim da jednim gromoglasnim aplauzom pozdravimo našeg Filipa i da to da se čuje da pariže. Pismu se kaže gde se dvoje ili troje slože u moje ime, tu sam i ja sam. Ne treba da vam pominjem zašto sam to rekao. Jer ovo je u stvari crkva u malom, ovo je ono što treba da bude generacijama i da budemo primer ostalim. Dženka je malo pre napomenuo, ali ja to moram još jednom da ponovim. Imam zaista veliku čast i zadovoljstvo, da pozdravim prvotimce, krenut ćemo od dama, prvotimce medicinara i prvotimce metaloplastike.
zajedno sa njihovim trenerima, oni su moji prijatelji, ja ću im se obratiti na ti. Dakle, Đorđe i Sandra, dobro nam došli. Vi momci i devojke, vaše prisustvo ovdje govori kakve i koje vrednosti cenite, poštujete i vrednosti. Ostaje bez reči da vas vidim. Dakle, primjer ste generacije. Svako od vas će možda u budućnosti, a ja to želim isto, potpisati neke mnoge velike ugovore. I to želim, ako budem. Ali, najvažniji ugovor potpišite samim sobom i sa Gospodom. Budite sutra dobri ljudi, čestiti ljudi, pošteni. Dobre majke koje ćete svoju djecu gajiti i vaspitavati upravo na ovakav način. Dobro mi došli od srca. Ja bih mnogo toga htio da vam kažem, ali emocije ne dozvoljene. Jeste li živi zdravi. I jedni, i drugi. S obzirom da počinje prvenstvo, od srca vam želim da vas Gospod blagoslovi, da vam da zdravlje i da boje petoroklasnike i medicinara proslavite kao što je to nekada bilo, a mi ćemo svi biti zajedno tu. Imam trest, tako da znaš, dolazim na sve utakmice. Bravo. Zahvalnost još jedna Bošku, najboljem drugu, Jovaninom. Evo ga, tu je Boško, hvala na pomoći oko ove organizacije. Tu si uvijek kada se ove stvari pitaju. Dobro nam došli i još jednom od srca hvala što ste ovdje u ovolikom broju. A svi ćete preko medija informisanja znati koliko smo prikupili, mi ćemo to porodici dakle damo i imat ćete pravu informaciju. Hvala vam puno. Evo, čuli ste starešinu hrama, sigurno da osobe kojima je ne samo večeras, već unazad godinu i nešto dana, najteže su i otcini roditelji, rodbine i familija, ali sam siguran da im je večera srce puno kada vide koliko vas ima i koliko vas je Jovana okupila na jednom mestu da pomognete jednom njenom sabratu u bolesti. I zato sad pozivam oca Ljubana Damjanovića da dođe na pozornicu i da vam se obrati. Ole,
zahvalnost Čeka. Samo ste napomenuti da je oca naša imala izuzetno veliku tremu svakom gostovanju, ali to je valjda odlika čestitosti, iskrenosti. Tako da, eto, puno godina da je to se spoznamo. Velika zahvalnost svima vama koji ste svojim učešćem večeras ovaj skup učinili namjenskim, kako smo zamislili, da na osnovu svih karakteristika koje naša i oca imala, mi pretvorimo u nešto da pomognemo onima koji je najpotrebnije večeras. Pa eto, s Božijom pomoću svi se molimo da mali Filip nastavi borbu i da s pomoć Gospoda izbori se kraj Emeri i ozdravi. Velika zahvalnost svima vama večeras što ste svojim prisustvom dali podršku porodici Đanović, rodbini i prijatelji, na naše i oce. Pozdravljam i Filip. A sada ćemo da igramo za Jocu. Naravno da će prva nastupiti njena čivija, a izvešće vam Vlaške igre. Thank you.
etnički ansambl Čivija. Imat ćete prilike da Čiviju vidite na samom završetku večerašnjeg programa. Oni ga otvaraju igračke, oni će ga igračke zatvoriti, što je red, jer to je Jovanina Čivija. Ali Jovana je imala mnogo prijatelja, ne samo među folklorašima, a folkloraši su joj odgovorili i prošle i ove godine. I zato je sa nama večeras tu i ansambl Doma kulture iz Prnjavora, jedna sjajna ekipa koja je prošle godine takođe nastupala, iz Vešćeva Bugarku. Inače su ove godine, tačnije, nismo planirali i koncert prema njima, bili su u Poljskoj pa nismo mogli ranije da ga održimo. Idemo. Ansambl Doma kulture Prnjavor.
ansambl Doma kulture Prnjavor. Evo koliko sam video po Đorđu, uvrstit će ovu vežbu kod rukometaša, pa da ubrzaju malo kad bude trebalo. A sada će na scenu doći jedno od najstarijih društava u Srbiji. Ove godine obeležavaju 113 godina postojanja. I sam taj podatak govori, a ja znam da vi znate, da se radi o kulturno-umetničkom društvu Abrašević. Večeras će za vas izvesti ono što čini mi se nekako mi u Srbiji najviše volimo, a to su igre i šumadije. Thank you.
Kulturno-umetničko društvo Abrašević. Imaćete prilike da ih vidite u još jednoj koreografiji večeras, kao u ostalom i sva društva koja nastupaju, a ima ih ukupno 4, trebali su i naši prijatelji iz Republike Srpske, iz Ugljevika, da budu večeras sa nama. Nažalost nisu, ali sam siguran da će sledeće godine doći. Ali onaj koji dolazi je prošle godine, i tu je iz Srca Mačve, iz Bogatića, folklorni ansambl Đido. U njihovoj igri ovog leta imali su prilike da uživaju na Azorskim ostrovima u Portugaliji, a evo ih večeras ovde u porti hrama Svete Trojice, a izvešće vam jednu sjajnu koreografiju igre iz Crnorečja. Thank you.
Sabuđido Bogatić. Imaćete, dakle, prilike da vidite folk ensemble Džido večeras još jednom u još jednoj izuzetno zahtevnoj koreografiji. A sa nama je ovde večeras jedno mlado, lepo, pametno, vredno, vaspitano žensko čeljade. Ona se zove Lena Vujović. A pričat će vam o čemu drugom? O ljubavi, o humanosti, o saučešću, o želji da se pomogne onome kome je ta pomoć najpotrebnija. Lena Vujović. Čuli ste Lenu Vujović, a sada ćete još jednom čuti hor Hrama Svete Trojice. Pevaće pesmu Oj Kosovo, Kosovo. Pesmu koja je aktuelna na ovim prostorima u poslednjih 150-200 godina. A potom i jedna manja verzija hora.
Veliki aplauz za ovu sjajnu decu, za repertoar koji neguju sa pevanju i naravno za Katarinu koja ih uči tome. A sada samo ponovo da pripremimo pozornicu za igru koja će uslediti veoma brzo. Ste već imali prilike da vidite večeras u prvom bloku, izvodili su vam Bugarku, a sada jedna izuzetna koreografija, zove se Dubočke kraljice, a za vas, za Jocu, izvešće je ansambl Doma kulture Prnjavor, Dubočke kraljice.
Javor. Devojke iz Prnjavora izveli na pravi način. Molim vas da ih pozdravimo još jednom i da im se zahvalimo što su došli večeras da igraju za Jocu i da se druže sa vama. A posle njih na scenu ponovo dolaze članovi Kulturno-umetničkog društva Brašević, takođe jedna veoma, veoma atraktivna koreografija Šopske igre. Thank you.
Duško Avrašević. Zamolio bih i umetničkog rukovodioca Aleksandra Mravovića da izađe na pozornicu zajedno sa svojom ekipom da se pokloni. A vas molim, Aleksandar Mravović. Hajde, brate, što da ne? Na scenu sada stiže folklorni ansambl Đida iz Bogatića. Jedna od atraktivnijih koreografija, zahtevnijih. Zove se Krajište. I imat ćete priliku da se družite sa njima. Vrhunsko izvođenje i sjajne nošnje. Thank you.
Branko, Čigo Pogratić. Čido Bogatić. Molim vas, jedan aplauz za Binu, izdržala je. Preostalo je da vidite još jednu koreografiju u večerašnjem programu, da još jednom pozdravite posle toga sve učesnike, svi ćemo se okupiti na Bini. Onda ćemo poslati poruku odavde iz porte Hrama Svete Trojice. A sada na pozornicu dolazi Čivija. Otvorila je ovaj koncert. I nastupit će poslednji sa igrama iz Timočke krajine. Thank you.
Eklektički ansambl Čivija. Okupili smo se večeras ovde u porti hrama Svete Trojice u slavu života. Smrt je fizičko stanje. Za sve one koji su ostavili traga za sobom, oni nikad nisu umrli. Jovana je ostavila traga u folkloru i zato ćemo vas svake godine podsjećati na nju, jer sve dok o njoj pričamo, ona je živa. Vas molim da još jednom pozdravimo sve učesnike koncerta Igrajmo za Jovanu, umetnički ansambl Čivija, umetnički rukovodilac Peđa Trajković, folklorni ansambl Doma kulture Prnjavor, Kulturno-umetničko društvo Abrašević, folklorni ansambl Đido Bogatić, slobodno još jedan red ispred da propustimo našu lepu decu, hor hrama Svete Trojice. Moramo ove piliće da čuvamo, ove. Humanitarno udruženje Moja Mila i ove divne flautiskinje dve sa njihovom profesorkom. Lena Vujović. I pošto smo predstavili sve umetničke rukovodioce, ostao je još jedan, on je umetnički rukovodilac Đida i Prnjavora, Miloš Simić. Sa ove scene smo poslali poruku, a sada će humanitarno udruženje Moja Mila pustiti 29 balona za Jovanu i 27 za Milu. Idu tamo da treba da idu. Da vam kažem na kraju, kutija za Filipa je još tu ako neko nije stavio novca da se pomogne našem Filipu, jer kažem, večeras slavimo život. Da vam se zahvalim što ste došli na koncert Igrajmo za Jocu. Da vam kažem da ispričate komšijama i prijateljima koji nisu bili večeras ovde da sledeće godine obavezno dođu. Hvala vam i živi i zdravi bili. Hvala.